Moje ime je Milena Obradović, dolazim iz udruženja Kombinart, umetničkog udruženja. Dobrodošli u Šabac. Aktivizmom se bavimo da bi poboljšali naš grad, da bi uključili više ljudi, da napravimo neke promjene vezano za kulturu i umjetnost u gradu, da sve to na neki način približimo ljudima, da se ne plaše. Počeli smo sa inicijativom Sredimo javni WC na Starom gradu. Ovdje je bila inicijativa, pošto je ovo stari grad, ima park, kafići, igralište, da nekako stari grad ne bude javni WC, nego da se popravi javni WC na Starom gradu. I mi smo zbog toga uradili ove murale, nekako da gradu pokažemo kako na kvalitetan i umetnički način, na kreativan, može da se uradi nešto. Pomenula bi inicijativu Sačuvajmo dom JNA. Tu smo uspeli da nekako zgradu u centru grada sačuvamo, da se ne proda i ne sruši. Aktivizmu se treba baviti da bi se nekako ljudi udruživali, napravili svoje akcije nevezano za umetnost, ekologija, priroda, bilo šta, nekako, ovo je naše, ovo je naš grad, naša priroda i mi, to je naše, mi to treba da sačuvamo, a ne da nam neko govori šta mi treba da radimo. No, mislim da treba što više uključiti mlade i mi svi zajedno da uradimo da bi nama bilo bolje. Moj aktivizam je moje pravo na promenu.